Sprema se humanitarni koncert u hostelu IN, ovde gde se mi trenutno i nalazimo, i ceo prihod će otići za lečenje devetogodišnje Biljane Stojković iz Subotice, kojoj je zbog karcinoma kostiju amputirana noga. Kada će koncert biti, reći će nam jedan od organizatora Belgrade Giveaway, Matija Rodić. Dobro jutro. Dobro jutro. Matija, za kada je zakazan koncert? Koncert će biti od 10 uveče za Dan zaljubljenih, tako da kao mi smo odlučili da širimo malo ljubav tim nekim lepim gestom i da apelujemo na građane da nekada sami pokrenu inicijativu za neke pojedince ili za neke humanitarne i lepe stvari za koje možemo da se svi zajedno organizujemo i da ih pokrenemo. Kakav je koncert u pitanju? U pitanju je jedan mali studentski bend, Bili Rubini, ništa specijalno više kao svirka, neki stariji rok, sve ono što je svima poznato i to je to. Domaći pop i rock i strani, je li tako? I strani biće, da, i strani i domaći muzike, pop i rock. Za kome je namenjena? Studentima ili svima onima koji treba da dođu? Svima koji treba da dođu. Očekuje se dobra ekipa, biće i starijih, biće mesta i za sedenje i za stajanje, tako da kogod želi da dođe može doći ovde u hostelu i na Vračaru. Dakle, samo još jednom da ponovimo, kada? Od 10 sati uveče, svirka će trajati do 1, pola 2 i to je to. 14. februar, dakle. 14. februar, Dan zaljubljenih. Hvala puno, Matija. Možete sve vidjeti detalje na Facebook stranici Belgrade Giveaway, možete uplatiti na žiro račun za lečenje Majle Biljane, koji je takođe i na našoj stranici, na Blicu. Mi smo polepili neke plakate da pokušamo i tu da izađemo u susret i to bi bilo to. Hvala puno. Hvala vam. Dakle, celokupan prihod od koncerta otići će na račun Biljane Stojković, kojoj nedostaje još 20.000 evra za lečenje u Milanu za 4 još hemoterapije. Toliko za ovo uključenje. Studio.